Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, opet ispred mene pregršt povrća, nije ni čudo, leto je, svuda oko nas i povrće i voće, pa u izobilju, pa eto možemo pripremiti jedan predivan i lagan letnji ručak. Danas ću vam pripremiti jedan đuveč, lagani leskovački đuveč sa piletinom, pa ako ste zainteresovani kako ću ja to pripremiti, ostanite sa mnom na kanalu. Recept je jako brz i jako brzo i lagano se priprema. Ja tu ispred sebe imam 3 kara bataka zajedno sa batakom i stavit ću malo ovako suvog začina ili mega začina. Stavit ću malo bibera crnog. I ono što ću uraditi je normalno da uključim indukcijnu ploču i u tiganju na zagrejanom ulju malo prodinstam ili propržim pileće batake zajedno sa karabatakom. Onaj ko ne voli kožicu, ovu koja je na piletini, može slobodno da skine. A ko voli, ona je jako ukusna, može da ostane. Da bi se lakše i lepše i brže izdinstalo, možete slobodno ovako malo zarezati batak i karabatak i onda će lakše i brže biti gotovo. Evo ovako, dok se lagano prže pileći batak i karabatak, treba mi ovako jedna mala šoljica pirinča. Pirinač je normalno očišćen i samo se treba oprati. Imam tu 3 čena belog luka, njega ću saseckati sitno. 2 glavice crnog luka, jedna malo veća i jedna malo manja, znači 2 do 3 glavice crnog luka. 3 srednja paradajza očišćena i očišćena je korica. 1 šargarepa koju ću narendati. I sad tu ima možda jedno 15-ak paprika iz rezanih, znači petrika očišćena, semenke izvađene, sve je to očišćeno i pripremljeno. Znači moram da se seckam ovo, pa ćemo onda nastaviti dalje sa radom. Evo ovako, nakon jedno 10-ak minuta piletina se je propržila, odnosno batak i karabatak. Nije to do kraja još prženo, ali je onako već uhvatilo lepu koricu i ima baš jako lep miris. Baš tako i treba da bude, a ne da se skroz isprži jer će se kasnije peći. Izvadit ću piletinu. U ovoj istoj posudi, u istom tiganju, stavit ću crni luk. Samo ću malo povećati temperaturu. I odmah ću staviti i jednu izrendanu šargarepu. I pustit ću da se to lagano prodinsta. Negde na polovini dinstanja dodat ću prvo beo luka, a onda narezan crveni paradajz. Evo, kao što rekao, negde na polovini prženja dodat ću jedno 3 do 4 čena belog luka. Sad ću vrlo kratko, samo dok malo zamiriše belog luka. A onda ću dodati 3 paradajza. Kao što rekao, očišćena, oljuštena i ovako sa seckama. I pustit ćemo to da se lepo ukrčka. Evo ovako, negde na polovini, znači još ima dosta vode, dodat ćemo papriku. Papriku dodajte baš dosta jer je ovo i uglavnom đuveč, glavni sastojak je paprika i jako je lagan
jako ukusan. Paprika ovako izgleda dosta, ali spustit će se, jer ovo je uglavnom zelena paprika, puna vode, tako da će se spustiti dosta. Ispržit ćemo i nju i na kraju dodati pirinač. Sada vidite kako se paprika lepo spustila i malo propržila kao za sataraš. Onda ću dodati ovu jednu šoljicu pirinča, očišćeno, znači malu šoljicu pirinča, sasvim je dovoljno i opranog, normalno. I stavit ću začine. Prvo što ću staviti je ovako jedna ova kocka za supu, jer to mi treba kao neki bujon. Dovoljna je sasvim jedna. Lepo ću je izmrviti. Dodat ću malo mega začina. Možete dodati i soli, šta više volite. I dodat ću bibera. Jednu ovako kašičicu punu. Lepo ću sve te sastojke sjediniti. Začin normalno i pirinač. Vrlo kratko to na plotni prodinstati, ali vrlo kratko samo. Ono što ću sada uraditi je da sve ovo istiganja preručim u jednu tepsiju ili neki pleh koji može ići u rernu. Rernu zagrijete na 200 stepeni. Evo, nakon što sam stavila u jednu tepsijicu, rasporedit ću normalno batake i karabatake. Sve ću to lepo zaliti, možete vrelom vodom da ogrezne zbog pirinča, ali nemojte previše zato što će paprika još i ona pustiti vodu, ali mora da se skuva pirinač. Evo ovako, to će biti sasvim dovoljno i ide u rernu na jedno 20, zavisno od rerne, 20-25 minuta, najviše do pola sata i bit će gotovo. Kao što vidite, jedan prolećni đuveč na jedan izuzetno ovako neobičan način, ili pak možete ga nazvati sataraš iz rerne, kako kome god odgovara, može da nazove ovo jelo, samo vam mogu reći da je izuzetno ukusno i da se vrlo lako priprema, a verujte, nećete mu odoleti kada budete pripremili. Pa hajdemo da sipamo i vidimo šta smo pripremili. E, pogledajte kako je ovo sočno i verujte preukusno. Uz neko parče sira dobit ćete zaista jedan brz, lagan obrok. Najbitnije što nije jako skup, a verujte jedno odlično jelo. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!